ja sam večeras veoma počastvovan što ću moći da kažem neka svoja iskustva iz ranijih godina, a pre svega najviše o ruralnom razvoju. Prosto sam veliki ljubitelj sela i u mom selu Dokinci sam bio na javnoj funkciji, bio sam predsjednik mjesne zajednice i želim večeras da ukažem na neke probleme koje se dešavaju u malim tim seoskim zajednicama, da pokušam da prezentujem ono što se događalo u prethodnim godinama i da pokušamo da popravimo neke stvari. Smatram da tu ima puno prostora za promjene, smatram da su nekim stvarima i radilo, što i vi znate kad sam i gostovao na vašim televizijama. Neke stvari ćemo da iskritikujemo, ali pre svega ćemo večeras da govorimo o nečemu šta bi trebalo da bude. Mi smo ljudi budućnosti, ne treba da se toliko o prošlosti priča. Mislim da je veliki problem naš Srba, mi smo nonstop na nekom novom početku. Mi treba da budemo ljudi budućnosti, da damo svoj primjer, pre svega mladima, kroz ljubav, želju, zalaganje, požrtvovanje, da su moguće promjene na našem društvu. To je neka najbitnija, neka moja poruka.